bukvalno dobijem vaške kad je stav. Jel ko sme da kaže nešto loše? A je to smaraš sad već. Kiki! Bože nam pomozi. Slavljam. Da. Nazad! Sve to nazad. Vrati to ovog momenta nazad. Ajde. Može jedan veliki triple meni. Veliki triple? Da. Veliki triple meni. Dobro, piće. Piće jabuka. Piće jabuka, da. I dva kečapa. Dva kečapa. Dva kečapa? Da. Dobro, možete voći, dobro. Nije pitala, evo se strašno da pitala, možda ti se... Znači nije mi suzio. Sad Mirka. Mladi pediki. Sa čim? Sa kremom za sape. Sad smo završili manikir i sad prelazimo na pedikir. Ima različite čara. Da. On spava. Da. Nemojte mu šuru. Ne, ne, to je cenzurisano. Meni i mami treba navigacija i po Novom Sadu. Ništa, ne znamo. Ovaj, krenula sam sad na Trepavice. E, ja kad kažem na Trepavice, svima je to asocijacija na nadogradnju, ali ja sam toliko neodlučna da li uraditi nadogradnju ili onaj lift. Šta ti misliš? Šta je lift? Podizanje? Da, ono što sam imala sad sve vreme. Lift. Eto, vidjet ćemo. Do posljednjeg momenta je neizvesno. Tako da, eto, čujemo se kad dođem kod Ivane. Ja sam se ne zaledila. Ne mogu da dođem do reči. E, imala sam nedoumicu jednu veliku, a to je da li da radim nadogradnju ili lash lift. I dalje nisam odlučila. Lash lift. Misliš? Sam nesigurna. Da, mama mi isto rekla lift. Lift, lift. Ali dugo nisam radila trepavice. Možemo nekom drugom. I pošto danas vlada euforija, ja trebam da izbacim prvi vlog danas. Jedva čekamo svi. Jedva čekate svi. Svi da mi komentarišete, da pišete najđice, najjače si. Da, nisam rekla ni gde se nalazimo. Ja sve vreme govorim Ivana, Ivana, niko ne zna ni šta je Ivana, ni ko je Ivana. Ivana je multipraktična žena. Radi sve. Ja kod Ivane radim u trepavice, već jedno... Godinu je danas, sigurno i više. Više, godinu, više. Do augusta prošle da, godine. Da, da. Pokaži nam, Ivana, ali dođi na lepo svetlo. Svoj koncept Adux. Ajde. Čekaj. Ajde sad tako snimati! Ja, što ti je dobar. Jako. Je ludoban? Jako. Mekan, savršen materijal. Marketing mag. I ja mislim da ćemo, ova razlika u visini do duše. Tako bi to dobro. Ovaj, počinjemo posle sat vremena ničega, bukvalno, počinjemo i odlučila sam, lift je u pitanju. Uspeli smo. Bože, kako mi oko izgleda kao neka žaba. Sad smo završili drugu fazu i moram da ih piškim. Na ruku. Ovo kao one snimke, one, daš ga? Čekaj, stvarno, ne šalim se sad. Pazi stepenik. Tako, nogama na krevet. Tada! Završili smo. Ja... Znaš kako je dobro, Ivana. Si vidi na kameri, da. Da. Fantazija. Još je sigurno bolje kad se farba, ali ja to... Ne praktikujem. Ja ne više živaca. Znači, sa mnom raditi je... Užasno. Napokon sam dočekala gadno vreme da obučem svoj rozi teddy jer nosim sve vreme krem. Rekao, ajde Rozi malo da sačeka za neke hladnije dane. Ajde, Kiki, evo smo. Pošto je baba u mom prošlom vlogu bila nesređena, vi da vidite kako sad ona kuva ručak u odelu. Gde si sad pobegla, baba? Vidi babu što kuva ručak u odelu, da ne bude na sljedećem vlogu isto onako obučena. Baba vam se zahvaljuje na svim komentarima, pozitivnim naravno. Jel ko sme da kaže nešto loše? A ja sam opet došla na dijetalni ručak i baba opet sebi napravi ono što ja ne smem i stavlja me u iskušenje.
Sad će tebe kao da pitam. Ne, sad da pitaš, ali ne mogu pitati ništa. Stani da te pitam. Sad ćeš ti da kažeš. Ne. Kako ti se svideo moj prvi video na YouTube? Tvoje uvijek najlepše, šta da dobro tiješ? To smo se dogovorili. Nazad! Sve to nazad, vrati to ovog momenta nazad. Aj. Šta? Ništa. Evo ovako, pošto su mi mnogi dve osobe, pošto su mi dve osobe rekle kako sam trebala da se predstavim u mom prošlom video vlogu. Sve što treba da znate je da se zovem Nađa, prezivam Popivoda, imam 20 godina i živim u Novom Sadu. Studiram psihologiju, eto. I to je to. Druga godina. Još nešto. Sve si ispite dala. Da. Moji profesori gledaju kao ha, ha, ha. Malo sutra. Imam. Koliko ste dugo u vezi? A eto, smaraš sad. A mogu da kažem da sve traje godinu dana, sad malo je bilo turbulencija. Da li slušaš mamu? Da. Imam upalu mišića od držanja kamere, a samo je minut jedan držan. Dragan iz tu Milošu, srećno rođenje ćerke Teodore, srećno, tata Mileta, brata živjeli. Darko i baba Radmila Nedić iz Tesića. Jao, super! Mene samo zanima gde oni iskopaju ove pesme, a još me više zanima gde ja iskopam ovu ideju za osvetljenje. Ovo nam ne treba. Ovo je Deda Mrazić. To je Jelka Jelkić. Čekaj, sad gre za tebe. Za kutinu. Ajde. Kiki! Evo što to? Ja nisam ovo. Eto, šta je ovo? To je tvoje. Jako mi smetaš, Kiki! Zbog Jelke Jelkić mora da se iznese Kikijeva kućica. Jadan Kiki! Kućica mu je na terasi do daljnjeg. Sada ću malo da raspravim stan. Marijana treba da dođe, moja mama. I treba da počnemo da sklapamo Jelku. Bože nam pomozi. Komšije. Hoćeš ti staviti onu kapu? Kapu? Pa ovu novogodišnju. Pa bukvalno dobijem vaške kad je stavim. Ja, ovo je užas. Ja, ja nemam baterije na ovom video kićenja Jelke će biti u aprilu. To tako? Svaki put kao da je prvi put. Da. To je. Kako se zove? Mislim da je to dole. Taj vada dugarski je dole. Da. Ju? Da. I sad ovo kad krene da se linja, raspada se. Sad sve to treba namestiti. Ja. I samo da vam kažem, da smo jednako trebali da počnemo da kitimo u 12, a sada je 14.43, pritom mi se i baterija ispraznila. Kao ja? Da, a baš nešto gadno. Zvanila se. Mislim, tu suzila se, jel da? Da. Ja, poslednji balkon koji si mi stavila ispod Jelke je bilo pre jedno 4 godine. Majke, mama, ne, šalim se. Šta je to? Čep. Čep ispod, to su tvoji pokloni. Čep. Da, jesi ti meni stavila pokloni? Ja sam tebi bila banana pokloni. Jedno. Pa da je moj. E sada da vidimo kako to izgleda odavde. Iju, što je kriva. Evo nije više.
Da, šta imamo je? I ovo perje. Je li ovako dobro? To ide isto dole. Fuj, ne raznosi to, alergiča sam na prašinu. Fuj, ne bacaj, to skini to. Ne bacaj, fuj! I sad evo ih sanke. Dobro. Slamjam. Da. A kako se meni to desilo? Ovako. Joj. Ja sam našla. Mimkine usi. Ono zveće neke. Evo kako. Ne, nemoj, skinite mi to. Kupit ćemo drugi. Uglavnom, ja kao, jako volim kiti Mirku, ne volim, nego volim. Samo da joj pogledam kad završi. Prvi ukras kad staviš, onda zamisliš želje, one tako. To si sad izmislio. Da. Ti običaj su izmišljeni, što ne bi ja izmislio neki. Evo ga. Ovo je prvi ukras. Za zamišljeno. Evo ga, prvi ukras. Aj mama, ti uzim. Evo ja uzim prvi. Ovo je dobro prvi. Nije. Probamo i nerade, ali mu probaju struju. Rade, rade, stavi. Da se ja mučim ovdje bez vrata. Rade, sve posto. Nije nevalja ovdje, mama, sve se... Nevalja, zamršila, nemoju pokidaći se, ne smijem drugačije. Kako je prošla godina? Ne znam, zamrsila se. Kao da će da otpadnu neki djelaj. Pa kad se to upoje, tu se ne vidi. Vidi se, sve što ne vidi. Nikog to ne zanima, ali eto. Fali svuda, jer je dole previše. A zato što se tu zbužba. Dobro je. Da? Dobro. Kako lijepi ukrasi. Pokaži mama neki bre. Evo. A ne, gde pokazuješ? Ne znam gde. Ovde. Ali ne, vidi se. Pokaži ga lijepo. Pa neću da ga prodajem da ga sad reklamiram. Misliš, ja držim tako, tako držimo sa dve ruke, onda zajedno, ti daju svoju, ja svoju i ostvarit će se bar nekome, ako ne ovo. Ajde. Jel si zamislim? A ista koji za ukras. Tako. Evo ga, pusti, pusti da se od stvari. Pašće. Neće, evo. Kriv je. Mama. Čuti, čuti. Ne valja, ne valja, kunem ti se da ne valja. Nemoj da ga otkačenješ. E sad posljednji dodir. Ne to. Čekaj bre, moram sad da skinem s ovog... Gde je Kiki ova kak? Pa moraš ustati da se slikaš. Ne, može ti da mraza spa. Ajde. Ajde. To bi bilo to. Možemo da kažemo da je kićenje Jelke završeno. Ali dekoracija okoline Jelke nije završena. To ću večeras kad budem kupila novi sneg. Jelka Jelkić je zvanično gotova. I predstavljena. I predstavljena. Ovo je Slobodanka, a ovo sam... Ne! A Slobodanka je i Slobodanka. Da, to smo... Moj momak i ja. I ovo je Kiki. Koji opet liže šape. Ja ne znam kako se ovako sporo snima. Sigurno se ništa ne vidi kako treba. Dobro, moram da usisam. Eto, mama mora da usisa. To je sad kao pravi vredna za video. Ali zvanično je završeno. Što se moram da zvaničim? Kao Black Friday zvanično ovo? Ne, zvanično je gotovo kićenje Jelke. Tako da definitivno mislim da imam Jelku za trku svakako. Nadam se da će da vam se svidi. Ali dobro, to je univerzalno lepo. To onako, to ne može da ti se ne svidi. Znaš, neko kaže, ne znam, za neku osobu nije lepo. Ti si... Po standardima lepote lep, tako da ova Jelka po standardima lepote lepa i staje tu do aprila. Like i subscribe. Hvala što gledate. Hvala vam što gledate. Hvala što ste pogledali moj današnji vlog.
Hvala što ste gledali današnji vlogić. Jel moguće da ti uništavaš? Je li? Srušio mene i Slobodana. Sram te bilo!